Uspeli smo i ovu stanicu da otvorimo i da je uradimo posle decenija snova koje su, ili snevanja svih nas da železničku stanicu izmestimo iz onog dela grada kao što radimo sa autobuskom stanicom. I verujem da će to u mnogome pomoći i brzini izlaska iz grada i brzini ulaska u grad. I verujem da smo pri kraju. Da, koliko, kad će biti gotova autobuska stanica? Za 3 meseca, 4, znači. Kad će da bude gotovo? Dakle, u februaru ili martu biće već prebačen saobraćaj u novu stanicu u Novom Beogradu, a svi radovi stanični, dakle, na samoj stanici biće završeni tokom sledeće godine, što se autobuske stanice tiče. Ovde kreću u martu sledeće godine, ovde iznad nas, oni će brzo to da završe, ljudi su spremni da to urade i verujem da će moći ljudi da uživaju.